neki bi se zakljeli, ima da to i nije teško, da je ona jedna od najlepših glumica sa ovih prostora, i još uvek. Ono što hoću da kažem, da nikada nije problem zaposliti svoj mozak, negde iskoristiti svoju energiju, svoje emocije, pogotovo kada je ona u pitanju. Fantastična je na daskama koje život znače u Beogradskom dramskom pozorištu, dosta i radi u poslednje vreme, pa mora da se bavi i podmlatkom, i to mora u poslednje vreme, voli puno da boravi iznad grada, a kažu da kad nešto joj treba, ako toga nema, ono to može i sama da napravi. Kada je bilo pitanje šta obesiti iznad kreveca, pa sad ne postoji ni jedna tako fenomenalna fotografije, one su fenomenalne, ako nama tako odgovaraju, ona sedne, pa naslika. I to tako otkrije da u stvari to dobro radi, da se to sviđa i drugima, a onda bude i toliko okej da tu svoju umetnost i prikaže i napravi svoju izložbu u Beogradskom dramskom pozorištu. Moja sledeća, draga gošća, pričat ću sa njom i o predstavi Idiot, što bi kod nas rekli Idiot. Vesna Čipčić je moja gošća, da vidimo kakvi su ti, da li je taj knez Miškin bio baš okej ili su ovi svi drugi oko njega bili idioti. To me interesuje. Ajmo, idemo na džingl. Pogledaj kako sam se namestio da odgledam cijel prilog. E, toliko je lep prilog. I prvo, svaka ti čast. Hvala. Zato što to je nešto intimno, pretpostavljamo. Sa druge strane, velika je hrabrost da posle svega kako te ljudi znaju u tvom poslu, osvedočeno to radiš perfektno, da se izložiš, otvoriš i prostreš, kažeš, e, dajte da vidite šta sam ja još nešto radim. Pokažem još nešto. Da, da, da. Pa, znaš šta? Pa ništa nije teško kad se voli. Jel? Da. Kad je ljubav u pitanju, kad je iskrena ljubav u pitanju, nekako, moram da priznam da sam ja to dosta dugo čuvala od Beograda i Beograđana. I kako sam počela da slikam pre gotovo 35 godina, kad sam nacrtala tog prvog svog takozvanog solistu klovna, ja sam se tako zaljubila u klovnove po ko zna koji put, da sam rešila i da ih crtam. Ali da te pitam nešto. Nije to sad čisto ti rešila da slikaš. Ja sam pročitao i to sam rekao u najavi. Bila je situacija. Trebalo ti je nešto baš onako. Iznad Anjinog kreveca. Nešto što je baš po tonu. Nešto što će da bude veselo, radosno svaki put kad priđem, kad je vidim. Imala sam utisak da će i ona biti veselija kad bude znala da je to iznad njenog kreveta. I eto, nisam ništa našla zgodnije. Ništa veselije i radosnije. I onda sam sela pa rekla, pa što ne bi ja pokušala. A ono što je interesantno, ja sam htela pre toga da sašijem sama sebi u stvari jedan klovnovski kostim. I tražila sam od Milanke Buce Berberović, divne naše kostimografkinje, da mi da predlog, jedno, dve, tri skice, kako da napravim, kako da sašijem taj kostim. Pošto sam u gimnaziju išla pre podne, popodne na krojaški kurs, jel? Pa sam savladala tu veštinu. I kako sam tada zatrudnela i krenula da čekam bebu svoju, tako nisam ni sašila kostim, ali sam krenula da crtam klovnove. Vrati me još jednom u to vreme. Evo sad prvi put. Kaže, išla sam u gimnaziju, a popodne na krojački kurs. To je bilo pre glume. Da. Pre nego što sam... Pa to je bilo otprilike u vreme kad sam bila u Kikindi u gimnaziji. Toliko sam bila nezadovoljna kako to meni krojačica, mama kaže duže, ja kažem kraće, i onda sam sklopila sporazum sa tatom i dogovorili smo se lepo, kaže ja tebi mašinu, ti meni diplomu da si položila, i tako je i bilo. Čekaj da ti kažem nešto, iz ideje da ja sam siguran, ti to znaš i nećeš se braniti, jedno od najlepših na ovim prostorima. Ajde. Ja sam uvijek mislila da sam samo simpatična. Ne, dobro, eto, to simpatično iz tvog ugla nama drugima deluje baš ovako kao što sam ti rekao.
Pa kud za mašinu? Sad bi se sve te prelepotice uhvatile za, mislim, za karmin i otišle u grad uveče. A ti ipak iz srednje škole za mašinu. Da, za mašinu. Je li bilo drugo vreme? Ili si ti bila drugačija? Pa znaš šta, nekako stalno sam imala utisak da mi je malo vremena za sve ono što bih htela u toku dana. A kako sam imala, kako bi rekla, što bi rekli Hrvati, moto u rukama, nekako mi je to šivenje išlo. Ne znam koja drugarica moja nije imala moje sašivene pantalone ili ne znam šta. Bila sam u stanju da ujutru odem u Trstu, u Emporio, kupim materijal, popodne sašijem i to iskrojim, ako nisu tu prave makaze, oni makazama za ruže, rukama sašijem i uveče obučem. Pa ko je to zadovoljstvo bilo? Svaka ti čast. Znači, oto da taj, ali ozbiljno sada nije da ti komplimentiram, oto da taj nepogrešiv stil. Znaš, to se čak može... A to ti kad mi kažeš, onda stvarno moram da verujem. Čak i oni koji su te vidjeli par puta, zna da je to Vesna Čipčić. To je tako, nekako boemski, nekako evropski i nekako... Ja bi to negde stavio pod onaj damsko-letnji. Svoj. Ali sve to zajedno, stvarno, i sviđa mi se. Evo i sad kad gledam na ovoj izložbi, tu je ta kragna, tu je ta haljina, tih nekih proporcija. I ta noga ispod butine s ove strane i kad se sede na sto. Da, je li to Vesna Čipčić, jeste? Jeste, tako je, baš tako. Lepo si me opisao. Jesam, zato što mi se sviđa. Da nikako to ne ide samo iz tog ženskog motiva jedne prelepotice. Uvijek je tu jedan šmekeraj po sredi. U Stajšnajderaj. Dobro. Šmekeraj u Šnajderaj. Da. Jesi zadovoljna sa svim ovim kolegama koji su ti bili na promociji ovde? Znaš šta, kad vidiš jednu Cecu Bojković kako stoji tako iz prvog reda, gleda šta se dešava, potom jedan sjajni čovjek, Caci Mihajlović i svi ostali, jesi zadovoljna? Do visere veletan. Do visere. Ma božanstveno. Bila je divna publika, zaista. Presrećna sam bila. Mediji su to tako lepo ispratili. Ono što je najvažnije, to je da se ta izložba posle toliko dugo vremena u Beogradu našla u Beogradskom dramskom pozorištu. To je moja druga kuća i prosto sam vrlo im zahvalna, pre svega Jugu, što mi je ponudio da baš na dan Svetskog pozorišta otvorim tu svoju izložbu. Ja sam bio baš na dan Svetskog pozorišta, u ateljevu sam bio. Da, gledao si Paolovu predstavu. Jesam, da gledao sam njegovu predstavu i bio je taj jedan govor, odnosno pismo koje se čita u svim pozorištima egipatske umetnice. Šta bi ti nekako pocrtalo od tog pisma? Kaže, ona nekako apostrofira pozorište kao nešto što ne sme da izgubi kontakt sa nekom početnom idejom, da pocrtava, da naglašava, da bude život pred publikom. Tako je. Pa evo, ti si sam sad rekao. To je ono što je osnovna crta i osnovno, kako bi rekla, osnovni razlog što pozorište postoji. To je ono što, zbog čega sam ja glumica, to je ono zbog čega narod hrli u pozorište, moram ti reći da su puna pozorišta, pune su predstave. Imam utisak da su veće sale bile bi još punije. Tako da, mislim, bravo za pozorište. Jel to ideja? Samo ću da kažem, ne moraš da mi odgovoriš. To još uvijek u pozorištu nije toliko interesantno nekim drugima, pa sme da se kaže sve. Čak i između redova sve sme da se kaže i danas u pozorište. Pa naravno. Nekako u metaforama baš može da se kaže i više nego što se sme. Naravno, pa mora postojati taj kritički stav. Moramo edukovati i podvlačiti i učiti i podučiti i našu publiku uz svo poštovanje, ali imamo pravo da kažemo šta i kako. To je stvari. Dobro. E, sad ti mene poduči. Kažu da taj takav reditelj, radila se s njim i Mississippi, je radio predstavu Idiot, Dostojevskog, radio je, ali je radio iz kontre. Radio iz kontre, želeći da pokaže kako taj baš knez Miškini nije bio toliko čist i toliko idealan i kako to ne može da bude tako. A ja sam sve vreme želeo da vidim baš kako može jedan čist čovek da bude i baš me briga što svi ostali, zato što su idioti oko njega, ne mogu da shvate tu čistotu. Gde si ti videla
tu liniju i šta je za tebe ta cijela priča? Pa, zapravo, ono što bi svako pomislio kad čuje idiot i kad kažem uopšte neko idiot. Jel ti kažeš nekom sa idiot? Da, sa idiot. Ako pomisli na tu reč idiot, smatra to pre svega jako ružnim, u lošem smislu, nema gotovo veće uvrede nego reći za čoveka da je idiot. A mi smo upravo pokazali da pod rečju idiot ne znači to da je to rđav i loš čovek, nego to znači upravo da je okolina i sredina takva da ga doživljava kao idiota. On nije idiot. On nije idiota, on je, mislim, ovo naše savremeno društvo vapi za idiotom. Za takvim idiotom kakav je Miškin. I mislim da ga sjajno igra moj kolega Luka Grbić. Luka Grbić, ja sam gledao premijeru, pa onda ću da kažem taj partnerski odnos, pošto ne znam sad kako je stanje, ali na premijeri partnerski odnos bili su jedan preko puta drugog Nedim i Luka i meni je to bio kao Zvezda i Partizan. To mi je bilo fenomenalno zajedno sa Janom. Zajedno sa Janom, to je naravno i sa vama ostalim. Ono što ja volim kada dođem i nešto naučim, ja sam mislio da to naš neki izraz odavde, lepota će spasiti svet. A onda sam shvatio dakle on dolazi i ko je to i iz kog dela se to najbolje čita. Jel misliš, samo mi to reci za kraj, da su dobar i lud braća? Dobar i lud braća, pa mislim, nažalost, jeste. Jeste, tako se doživljava u ovom našem svetu današnjem. Nažalost, mislim da sve ono što je najlepše u nama, što isijavamo kao najveću vrednost, počesto ovi preko puta nas pomise da je to nešto negativno, da to ne prepoznaju. Oni jednostavno nemaju tu moć. Oni nemaju tu moć da prepoznaju da je to u stvari da isijava dobrota, a ne rđavost. Jel treba to da nas brine? Pa treba da nas brine. Naravno da treba da nas brine i eto, i ova predstava na kraju krajeva koju režirao Ivica Buljan upozorava i opominje. Da, čak i pisac koji je sa njim zajedno radio. I moram da ti kažem, meni je fantastičan taj neki monolog koji Luka izgovara na kraju i nisam znao, a onda su mi rekli da je on dopisan i da su to zajedno Tabašević i on uradili. Tako je. Posebno, ali on je toliko... Da, samo da ti kažem, kad pominjemo Tabaševića, kad bi morala da govorim do kraja u životu monologe, ja bi uvek zamolila ljubazno Tabaševića da mi on to napiše. To je toliko. Fantastično. Apsolutno upakovao sve o čemu ste pričali. To kako on piše, ja govorim dva, jedan u Mississippiju, monolog, jedan ovde u Idiotu. Tabaševićev, to je nešto što jeste za mene, glumicu, zaista iskren doživljaj. Da, koga igraš u Idiotu? U Idiotu igram Ninu Ivolgin Aleksandrovnu. Igram ženu propalog generala. Siroticu. Tugaljivu siroticu. Tugaljivu siroticu. Ali zato je, eto, crtam klovnove, pa ode malo kod njih u njihovo društvo, kod mojih veselih drugara i uživam. Kad pričaš o predstavama koje se prodaju i koje su na kartu više, tu i taj Mississippi, moram da ti kažem. I sviđa mi se ta ideja mladih glumaca da kada si ti u pitanju, to je ona bezuslovna podrška. A sa druge strane i taj zvezdani prah na sceni koji dodaje to i pakuje celo stvar. I moja podrška njima. I tvoja podrška njima. Ne, pa tvoja podrška njima, o tome pričam. Znaš šta me još interesuje? Šta? Jesi češće van grada ili u gradu? Sad kad si i baka, ne znam gde si. Kako misliš? Pa mislim, često si bila van grada, često si bila tamo negde. Pa kaže, nemoj, sad sam spremila nešto ovde, ne znam da li će moće stigati. Pa jesam, i sad dosta putujem, baš dosta putujem. I nekad imam običaj da kažem, onako malo se i požalim, pa kažem, Bože, više nego kad sam imala 35 godina. Dosta putujem,
Evo, prek sutra idem u Pariz. Pa, čekaj. Prek sutra idem u Pariz. Kako ćeš vidjeti tamo ove demonstracije? Pa ne znam, ne znam. Hoćeš naći neke... Valjda će nas primiti, da. Znaš te sporedne ulice? Da, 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 neke sporedne ulice. Igramo ženske razgovore koju, eto, predstava koja je ušla u 40. godinu izvođenja. Posle toga gostujemo u Hrvatskoj, tako, do Splita. Da, jel... Pa ko nije za sebe, nije ni za druge. Ti kažem, ti ženski razgovori, ja sam imao sreću da neke delove gledam ili da čujem neke delove i oni su toliko savremeni i danas. I nešto svet se menja, ali se partnerski odnosi ne menjaju. Da, sve vremenski, zaista. To kako je Duško Radović napisao i opisao odnos muško-ženski, ne znam da li sam ikada čula bolje i duhovitije. Ali to opravdava i tvoje situacije. Jesi to univerzalne slike i za tvoj život? Ma, odmah sam se hvatala za to. Znaš što, često puta znam da to i nevoljno ljudi rade. Jel imaš nešto za nas ovde, kratko, iza ženskih razgovora, da ti padne na pamet? Da mi kažem? Dve rečenice. Evo, ljubav srce slama, ali ne nudi spas. Muški teško je sa vama. Još teže bez vas. E, pa možda bude, ne mora da znači. E, znaš bez čega je teško i što nas je poradovalo, a nadam se da će biti. Te lude godine, to smo nekako jedva čekali. Meni su lude godine prvi domaći film koji sam gledao u bioskopu. I taj Boba i Marija, cela ta priča, kasnije i vi kroz tu franšizu. I baš sam mislio da ćeš to pre to doći na ekran. I to je stalo, naravno, Rijalda Kadrić da si napustila. Ja sam čitao da postoje neke indicije da su nekako našli načina da to premotaju, upakuju i da će da se desi. Šta kažeš ti? Pa ja ne znam šta da ti kažem, ali se radujem, iskreno se radujem. Sad ću da ti kažem, između ostalog, i zbog čega. Zato što svojevremeno, kad sam ja snimala te lude godine, pa je tad bio u to vreme i onaj Vruć vetar, e onda je bilo, jao, čekaj, pa pusti, ona je televizijska glumica. Pa šta fali? Slušaj, a danas nemalo puta daju ti glavnu ulogu ako si televizijski glumac. Znači, onda je to bila osuda, kao što nisam smela da snimam reklame, ne da je Bože, mrak bi me pojao. A toliko si mogla ono vreme? Ili da pevam, recimo, ma kakvi, to bi bilo ni glumica, ni pevačica. Tako je vreme bilo. Mislim, ja se i ne žalim. Nekako, ne znam, i kad bi vratila sve, verovatno bi vratila na ovaj isti način. Ali hoću da kažem koliko se to sad sve promenilo. Danas i pozorište traži popularnog glumca, glumca koga svi znaju, glumca koji snima serije, filmove i tako dalje. No, to je tako. A ja moram da priznam da ako nastavimo, a ja se nadam iskreno da ćemo da nastavimo uz sve nevolje koje su nas nalazile, da snimimo još jedne lude godine. Ti ćeš biti Elza. Elza? Elza. Znaš šta je ostalo? Šta je ostalo iza te Elze, onako što je ušlo u svakodnevni... Pa, jao, svašta je ostalo. Kako se kaže? Ajde iz Elze, kaži, molim ti, iz Elze. Kako kaže Elza? Ebiga. Ebiga. E, to je ostalo. A kad nešto ostane iza nekog lika... Da te pitan samo jednu stvar. Onda kad je bio onaj Vruć vetar. Znaš, ona kuća gde ste vi snimali, ona vaša kuća, to je bilo iznad moje osnovne škole. To je sada Pera Popović-Aga, tad je bilo Siniša Nikolajević. Ona kuća koja je prokišnjavala. Koja je prokišnjavala i to je odmah pored Beogradskog dramskog, pored Bioskopa Avala, tu ste snimali. Je li to bio taj nivo popularnosti kao, na primjer, Obraz uz obraz za Milenu i za Dragana, pa kao Pozorište u kući za onda onu ekipu? Kako je bilo tada biti Vesna Čipčić? Boga mi, i to u onoj onakvoj zemlji koja je bila mnogo veća nego ova naša sad, to je, pa eto, dokaz je da se taj Vruć vetar i dan danas gleda. Apsolutno je dobar. Apsolutno je dobar. I znaš šta je lepo, kod nekih umetnika je to baš značajno, da ti još uvijek nisi daleko od one Vesne. Od one Vesne tada, nisi. Joško, kakav kompliment, ne. Čekaj, rekla si mi ili negde sam pročitao sad pored ovog slikanja da možda nešto i napišeš. Da, pa dobro, to je, jeste, to je moj dug u ocu. I ja sam počela da pišem knjigu,
No, kažem, zbog ovoliko obimnih obaveza svojih, ja sam malo zastala, ali negdje treća ruka je u pitanju. Stvarno? Da. I hoće biti... Hoće biti onako emotivno? Ja. Pa, bit će onoliko koliko je bio emotivan naš odnos, odnos mog oca i mene. Bili smo jako bliski i jako slični. Da, i vidim onda i potom, rekla si mi onda kada je bila ta dilema da li će biti taj mašin ili neće biti, tata je bio odgovor. Biće ti uradio ovo što sam ti ja rekao, ti ćeš dobiti ono što sam ti ja obećao. Tako je. I tata je imao zaista raznih talenata, raznih. I pisao, i napisao bukvar. Da ne pričam sad, da ne otkrivam tajne koje ću u knjizi napisati. Kad bi trebalo da mislim? Pa ja ne smem ništa sad. Ja sam već sam neke rokove propustila, svoje koje sam sebi zadala, ali ja mislim da će to sad ići mnogo brže, sad kad sam jedan deo obavila posla koji sam imala. Da, kao ponosna mama si zadovoljna? Kao ponosna mama, pa jako sam zadovoljna pre svega decom, jer mislim da su čestita bića, čestiti ljudi, dobri ljudi, što je najvažnije za roditelja, čini mi se. A onda su, Boga mi, vredni, a sad već, da ti ne pričam koliko uživam. Nažalost, dosta putujem i dosta sam Izgovori koliko uživam. Malo pre sam te pitao, pa si prešla. Jeste, toliko, da, beskrajno uživam. Aleksej je... Ne umem opisati koja je to lepota i koja je to ljubav. Neću ni da te pitam koliko je lepo. Nema na koga da povuče nešto drugo. Samo da, i za kraj, dam pozorišta. Na kraju ili na početku svakog pozorišta ide i to jedno drugo pismo koje ide kao podrška vašim kolegama iz pozorišta Dečijeg, Boško Buha. Boško Buha, naravno. Što kažeš na tu temu? Naravno. Pa mislim, ja sam se već oglašavala nekoliko puta na tu temu. Mislim da ne znam zašto su ga čuvali 15 godina i koga su ga čuvali 15 godina kad su deca izgubila pozorište. Ja sam se pitala, zar su sva, ja kao glumica u Beogradskom dramskom i presrećna što naše pozorište onako lepo izgleda, što divno izgleda jugoslovensko dramsko, što narodno, ne znam, atelje, već Terazije, jel? Pa zar je moguće da su nam deca najma? Zar tako brinemo o deci našoj? Ja sam poslednji put kad sam ušla u tu salu mislila, Bože, da li će pasti ovaj plafon sad ili za jedno dva dana? U takvom stanju je bilo pozorište. A stalno se podvlači kako mi jako brinemo o deci našoj, kako vodimo računa. Ma, vraćajte to pozorište tamo gde je moje mesto. Da, sa idejom da nekako ne zaboravimo, stalno se pozivamo na decu. I pričao sam sa Damjanom Kecovićem, on je to sad nametnik od našu temu za razgovor, mada ne moraš da komentari. On je čovjek, ima četvoro dece. Četvoro, znam. I stalno mu kažem, dobro, ti glumac, ali dobro, on je i redite i pokreti se tako. Kako uspevaš? On kaže, pa dobro, lakše ide sa deteta na dete, pa se prenosi osim nekako što treba. Ali kaže, jedna zemlja će biti, imaće dobru politiku kada je populacijona politika u pitanju, kada jedna samohrana majka bude mogla da izdržava svoje dete od svog posla. Tako je. Tako da nekako često u raznim okvirima zaboravimo suštinske stvari, a njih treba da spominjemo svaki dan. Tako je. Je li ovo bila prodajna izložba? Kako pokazujem, znam kako je stajalo. Nije bila prodajna izložba. Ne znam, nekako ne mogu još uvek da se odvojim od tih svojih klovnova. To je tako velika ljubav, a ljubav nema cenu. Ljubav se ne prodaje. To je kad ne možeš da se odvojiš od svoje umetnosti. Ljubav se ne prodaje. Ljubav se ne prodaje. Hvala ti puno. Hvala tebi. Ljubav se ponekad poklanja. Evo, mi smo htjeli da ti poklanjamo delić naše ljubavi danas u emisiji. Da? Eto. Hvala. Volimo te puno. Hvala. Ne znam za Vesnu. Mi ćemo prvo da otpevamo jednu pesmu. Ne znam kakva si nedeljom. Nedeljom? Jesi raspoložena, neraspoložena, ali ti je onaj depresivni dan posle subote? Ne. Ne, svaki put me čeka supe sosa mesa. A mi krećemo iz onog nikad nedeljom. Nedeljni ručak. Grupa Zana, nikad nedeljom, pa idemo dalje. Hvala ti puno, Vesna. Hvala tebi.